sam ti došla reći. Oni tvoj Darko, on ti fačka sve one cure u kafiću. On ti je teški zavodnik, balava. On nije za tebe. Pa čekaj. Ma ovi ljudi kad se zaljube, oni skroz polude. Ova naša Anđela, ona uopće neće da me sluša, ne čuje i ne vidi uopće Darkovo pravo lice. Ja uopće ne znam šta je s njom. I šta će to na kraju biti? Jel ti znaš šta je konobar? Pa to mu je u opisu posla, pa ne može on bacit kavu na stol. Anđela, nemoj biti naivna. Nisam naivna, zašto sam naivna? Ma on tebe iskorištava, Anđela. Ma zašto bi me iskorištava? Kako zašto? Zašto bi me iskorištava? Ma zbog glove. A šta, vidi mene, vidi kakva sam. I dobra, i lipa, i kvalitetna. Pogledaj me. On ti je balavac, trese, on će gledat tebe. Lovu samo mene gledati. Sad ću ti nešto reći. A šta ćeš mi reći? Ne, sad šuti. Šuti, hoću da ti kažem. Ti si ljubomorna. Ja? Pa čekaj, nemoj ti mene vriđat. Smiri se, ne.